Ti vidiš šta radi ovaj glupi narod večeras, Đorđije? Noć veštica, šta radi? Noć veštica. Pa to ti sve Amerika i Vatikan ti to sve serviraju. Kakva noć veštica? Pa je tebi normalno da sad momak, mlad momak sebi nacrta grom na čelo i one okrugle naočare i da ide ono Leviosa? Brate, klinci, izađu malo u grad, zezaju se sa tim maskama, mislim, grad u toga živne, šta je tu loše? Ama stariji čovek, 30 godina ima, nacrta sebi rupu od metka ovako na čelo, naulji se, skine se goj, pravac u onu rulju pijan, ludilo, šta tu ima zanimljivo? Šta, pa zabava, festival ko festival, čitav zapadni svijet to slavi ono godinama, ljudi slave to... Ljudi slave to, pa ti idi onda na zapad, pa slavi, ja slavim svoju slavu krsnu, meni to dosta. Nije nego ne moš kostim da se obučeš pa sereš. Ja nemam kostim. Ti nemaš. Ja nemam kostim. Nemaš. Imam kostim od oca ratni veteran što je bio pokojni, mogu da se maskiram u šta hoću, mogu G.I. Joe da budem pravi onaj. Što ti ne preružiš? Ama neću da slavim noć veštica sa onim mladežom na nosu, neću! Amerikanac! Vatikan! Vatikan! Daj ga, radi malo dok je na zemlji! Kukuga jebaš mu sunce! Skijaj mu fantomku! Uuu, jebaš mu majku kume. Ode nosić moj. Dijete kume. Dijete. Mali. Jebote život, jesi dobro? Jesi dobro jebote život? Šta se maskirao, šta radiš ti? Daj krvi kume. Ali mi što on izdeljio kad ja sam se ovdje da se slika? Ajde, gdje ti je telefon, ajde. U čepu. Koji levi, ovaj, aha, vidi. Ajde, sad ćemo mi leći da se slikamo, pa šta radiš, dete, bok te. Ajde. Ajde, ćemo selfie, da. Da ga obrišem. Ajde, obriši ga. Nasmi se, kuna. Ajde.